postoje 4 horoskopska znaka koja moraju da prođu kroz mnoge ljubavne odnose dok ne sretnu ono pravo. Za njih je svaka usputna veza put do one savršene jer uče na greškama. Evo i odgovora na pitanje koji horoskopski znakovi imaju mnogo ljubavnika pre nego što se skrase. Za početak ove liste izdvojit ćemo blizance. Blizanci moraju da istraže svoje mogućnosti jer ne znaju odmah kakav tip osobe im najviše odgovara. Moraju da pokušaju i pogreše više puta i da izlaze sa ljudima koji su možda i potpuno pogrešni za njih kako bi shvatili kojim kvalitetima se dive i koje pritom ne podnose kod partnera. Naime, treba im iskustvo koje će ih voditi dalje i omogućiti im da znaju koga traže. Iako će im možda trebati neko vreme da pronađu nekog ko im odgovara, to ne znači da su njihove prošle ljubavi bile uzaludne. One im pomažu da preduzmu korake u pravom smeru. Njihove prošle ljubavi uče ih važnim lekcijama o tome gde treba da usmere svoju energiju u budućnosti. Dakle, ne mogu da pronađu pravu osobu bez da ostvare veze s nekoliko pogrešnih. Lav, sledeći na našoj listi. Lavovi žele veliku, uzbudljivu romansu i to će pronaći više puta u životu. Žele da se osete željeno, pa uživaju u vremenu kada su stvari sveže, nove i vrlo uzbudljive. Lavovi će otići od pogrešne osobe nakon što se iskre stišaju, ali će stati uz pravu osobu čak i nakon što faza medenog meseca prođe. Ali zato može proći neko vreme da pronađu osobu s koju će se vezati i ostati u vezi godinama. Biće to osoba zbog koje se osjećaju posebno, čak i kada veza postane duga. Sledeće na našoj listi je vaga. Vage uvek drže svoje srce otvorenim za ljubav. Zaljubit će se u razne ljude tokom života jer u svima vide lepotu. Zanemaruju njihove nedostatke kako bi se fokusirali na vrline svake osobe koja im je u okruženju. Iako možda neko vreme neće sresti svoju srodnu dušu, njihovi drugi odnosi i dalje će biti nešto što će na kraju ipak veoma ceniti. Shvataju da neko ne mora da bude stalni deo njihovog sveta da bi bio važan, jer su i privremene ljubavi jednako lepe. Naime, sve su te ljubavi jednako ključne u oblikovanju njihove egzistencije. Vage se toliko, žele da zaljube da se to dešava stalno, ali ne mogu sebi da pomognu. Uživaju u društvu gotovo svi koje sretnu, tako da uvek pronađu nešto što vole kod ljudi oko sebe. Za kraj ove mini liste, ribe. Ribe se veoma lako vežu i često padaju na svakog koji im drži otvorena vrata ili im uputi kompliment, ali da to uradi od srca. Oni traže ljubav, pa je nalaze gde god pogledaju. Zaljubit će se mnogo puta pre nego što pronađu osobu koja im je zapravo suđena, a to znači da će morati da pretrpe mnogo slomljenog srca i neizvesnosti. Moraće da se podignu s poda i pokušaju ponovo, ali ne odriču se nade da će pronaći pravu osobu, jer će je jednog dana zaista i upoznati. Ipak, pre toga će imati neke propale veze da nađu ono što su oduvek tražili. Ljudi, ako se još uvijek niste subscribe-ovali na naš kanal, mislim da je sada pravo vreme. Kliknite i podržite nas, sami ćemo se truditi da postavljamo veliki broj zanimljivih i kvalitetnih videa, kao i do sada.